Veliki procenat žena smatra da nema jednake mogućnosti za zapošljavanje u odnosu na muškarce, pogotovo kada se radi o netradicionalnim zanimanjima za ženu. Moja gošća, Medina Dujmović, prijavljivala se na konkurse kako za praksu i radno mesto oko 300 puta, ali ni na jednu molbu nije dobila pozitivan odgovor. Odmah da odamo tajno, evo ona je tu, dobrodošli. Koje je to čuveno zanimanje za koje vi niste, da kažemo, ne odgovarate? Za koje je to zanimanje? Građevinski tehničar za visoku gradnju. Da li je moguće da ste 300, otprilike sam rekla, ali rekli ste mi razgovor, jeste, toliko je? Je, moguće je. Dobro, možda je čak bilo i koja više, ali nisam sigurna, nije ni bitno, ali preko 300 bewerbunga sam napisala do sada. Da li i odnosno zašto oni misle da vi niste sposobni, odnosno da građevinarstvo je namenjeno kome? Zašto? Muškarcima. Ja nekako hoću od vas da čujem, ali da li ste vi dobili takav utisak, odnosno šta vi mislite zašto ste bili odbijani? Kao prvo, mislim da sam odbijena iz tog razloga što nemam dovoljno prakse u toj branži. Ja sam završila svoju školu kao građevinski tehničar, ne ovdje, nego u Prijedoru i nikad nisam radila taj posao. Napravila sam poslije prekvalifikaciju i radila sam kao fotolaborant 21 godinu. Da, ali ta ljubav prema građevinarstvu, da kažemo, ili građevini, pa to vas uopšte nije napuštalo. I posle 21 godine vi ste odlučili da uđete, da kažemo, to zanimanje koje ste od uvek i voleli, je li tako? Tako je, ali s tim da recimo te 21 godinu koje sam do sad ovdje radila, puno puta sam pokušala i dalje. Uvijek sam pravila neke kurseve, recimo AutoCAD kurs, to je crtanje, tehničko crtanje na kompjuteru. Napravila sam taj kurs, pa sam onda napravila kurs za kompjuter. Dosta različite stvari gdje sam mislila da možda imam više šanse u tom poslu. I onda sam prije par godina dobila stvarno posao u jednoj firmi, bila je u Eisenstadtu. Tu sam radila 3 mjeseca. I naravno, šef nije bio zadovoljan s tim da sam ja jedina ženska u firmi. Bili ste jedina ženska u firmi? Da. I to vam je otvoreno rekao? Okolo. Aha, da, u nije suštini diskriminacija ovog tipa je zabranjena i ja sad stvarno ne znam da dođete u situaciju da tako toliko puta pokušavate. Ja sam se malo raspitala, znate, pa ću vam to reći nešto malo kasnije. Ali evo da kažemo, vi ste sada trenutno na akademiji. Tako. Završavate akademiju i bit ćete po zanimanju baulajterin. Dobro. Šta tako radi jedna baulajterin? Also, baulajterin ima aufgabe. Dobro, zadatak. Zadatak, da kažemo, ja. Da u jednoj firmi vodi radnike, daje sve projekte i podatke koje trebaju za taj radni dan ili za sedmicu dana koja se radi. Dobro, da li to podrazumeva obilazak gradilišta, mislim... Naravno. Naravno. Da, da. I vi se toga, da kažemo, ne plašite, vi to baš volite. Ne plašim se uopće. Bilo bi mi čak što više drago da jedan put dođem na bauštelu, da i ja imam šljem na glavi i da radim svoj posao. Aha, dobro. I vi ćete kada završiti tu akademiju? Mislim, kada završavate to? Krajem maja. Krajem maja. Krajem maja. I spremni ste da radite? Spremna sam da radim. Čak čula sam i ispod nivoa svog tog zvanja, što kaže, može i manje zvanje, je li tako? Tako je. Ali da budete pri... Ali da budem na građevini. Ja bi rado počela raditi kao građevinski tehničar kako bi što bolje upoznala posao jednog baulajtera. Aha, da pratite možda nekog trenutnog, da kažemo, stručnog, pošto nemate praksu, je li? Tako je. Da, i onda da se eventualno priključite i ostanete u firmi. Tako je. Zašto volite taj posao? Mene fascinira taj posao od samog početka građevine pa do završenog projekta. Strašno me fascinira. Dobro. Uvijek mi je bila želja i završila sam tu školu s tom namjerom da počnem u toj branži i da radim. Međutim, nije mi do sada uspjevalo. Htjela sam da apelujem i na firme i na neke koleginice koje su ušle, što kaže, u neke građevinske firme,
da zovu gospođu Medinu i da malo tamo urgiraju kod šefa da mi Medini stvarno pružimo šansu da radi posao koji voli i za koji je stručna, to moram da kažem, ali da joj je potrebna i praksa. Tako. Međutim, ja kad sam to malo, ja to odmah uzmem u svoje ruke i evo ja sa ovom prilikom zahvaljujem gospodinu Mariju Grnji iz Privredne komore. On je bio u prošloj emisiji, ja sam rekla mi imamo jednu gospođu koja obožava svoj posao i evo dobit ćete priliku da završite praksu u jednoj u jednoj od bečkih građevinskih firmi. Je li to ne lepo mogu da vjerujem, to je fantastično. Eto, čeka vas broj telefona da se javite vlasniku firmi. Tako, a ko zna, možda dobijem još neke ko zna kakve ponude preko sada emisije. Nema veze, vi završite tu praksu, vidjet ćemo za dalje. Ako neko želi da primi gospođu Medinu, mislim da je jako važno da ovako neko voli svoj posao. To je ključno da bi bio dobar radnik, je li tako? Tako je. Tako. I htjela sam još nešto. Kada budete bili na praksi i ako pođete tamo na Bauštelu i to, zovite nas, naša ekipa Diaspora TV će vam napraviti par profesionalnih fotografija sa gradilišta. Fantastično. Tako da, nažalost, mi danas nismo imali da pokrijemo, što kaže naš razgovor, ni s jednom fotografijom. A gospođa Medina kaže, pa ja nemam fotografije sa... Ne, eto, nažalost. Imat ćete uskoro priliku. Fantastično. I to ćemo izabeležiti. I kamerom i fotoaparatom. Može? Hvala. Može. Je bilo dovoljno? Može, fantastično. Da ste znali pre da se javite. Da. Važi. Sve najlepše, puno sreće. Hvala, također.